Pirot ima puno uspešnih ljudi koji su rasijani širom sveta, ali malo je takvih kao Kari Pešić. I po uspesima koje imaju, i po tome da je posvećen svom gradu. Mnogi odu iz Pirota, rado ga se sete, ali ne vraćaju Pirotu ono što bi mogli, a Kari je Pirotjanac u pravom smislu te reči. I meni je drago što smo odgledali ovaj film, koji je zaista emotivan, dobar u svakom pogledu. Ja sam Kariju na kraju rekao da sam ja gledao ovaj film u 10. godini i ja bi odločio da budem košarkaš. Hvala i Kariju, hvala i ljudima koji su bili danas u publici, hvala i onima koji su realizovali film. Biće još puno uspeha pred Karijem Pešićem, ima još je on mlad.